Dragi gledalci, dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Kroz trnje do zvezda na kanalu TV Duga Live. U narednih 60 minuta imat ćete prilike da pogledate ovu emisiju sa nešto mlađim gostima, da tako kažem, to su neke zvezde u usponu u odnosu na neke prošle naše goste. Pre nego što ih predstavim, reći ću vam broj telefona na koji možete pozovete da biste se uživo uključili u našu emisiju, malo da popričate ovde sa nama ili da možda pozdravite nekoga. Taj broj je 011-31-61-209. Pozovite nas i malo popričajte sa nama da osetite tu neku atmosferu ovde u studiju. Evo, naši gosti su se već raspričali, pa moram da ih predstavim što brže to bolje. Sa mnom su danas Miloš i Ilija. Zdravo, dobro mi došli. Ćao, bolje te našao. Ili ti Ilija i Miloš. Ilija i Miloš. Kako ste, dobro? Dobro smo i odmah u početku kažem da nam je veoma drago što ste nas pozvali u vašu emisiju. I pozdrav svim gledajućima Duga Live kanala. Eto, pozdrav. Ilija, ti si dobro, kako si? Ja sam odlično. Jel ti se sviđa ovde kod nas? Hvala, također, hvala na pozivu. Jako prijatno mi se. Jeste, jel da? Pa ja sam vam rekla pre emisije da će ovde biti kao da sedimo na kojoj sobi pijemo neku popodnevnu kafu. Za početak da vas pitam, rekla sam zvezdu usponu. Da pitam, eto Miloše, tebe, pošto si izrazio tu neku želju da pričaš o tome, da mi kažeš kako je sve to krenulo, mislim, kako si krenulo da pevaš, da snimaš kavere, obrade pesama. Pa ja sam krenuo muzikom, se bavim, da kažem, pre nekih 5 godina. Tada sam bio u osnovnoj školi, to je neki kraj osnovne škole. I tada me zanimalo to kako ja mogu da snimim neku pesmu u nekim svojim kućnim uslovima, da ne moram da idem, ne znam, u studio, da imam neke velike pare za pesmu. I tada sam krenuo da proučavam tu, da kažem, muzičku produkciju. Učio sam sve sam preko interneta i već kad sam dostigao neko određeno znanje, krenuo sam snimam te kavere pre nekih godinu i po dana. Znači, pre godinu i po dana si ti krenuo da snimaš to i, da kažem, počeo si da radiš sa Ilijom. Da, otprilike. U stvari, u suštini, prvo sam krenuo sam da radim kavere, a tek kasnije mi se Ilija priključio, da kažem, pre nekih godinu dana, Ilija ušao celo tu priču snimanja kavere. Ilija, ti sviraš gitaru? Da, sviram gitaru od osmog razreda, odnosno od kraja osmog razreda. Zanimalo me to, primetio sam da imam sluha za muziku, da mogu da se bavim time i počeo sam da sviram gitaru. I eto, posle određenog vremena dok sam naučio kako to sve radi, kako funkcioniše akorde i tako to, onda smo počeli zajedno da snimamo. I eto, to je već koliko, godinu dana? Da, otprilike godinu dana. Otprilike godinu dana zajedno radimo. Znači, vi sve sami radite, nemate, da kažem, neku muzičku školu ili tako nešto? Pa nemamo, ni ja ni on nismo školovani, da kažem, tako da. Uglavnom... Da, nismo školovani muzički, bukvalno smo sve sami radimo, same produkcije pesme, to kavera, pa do njegovog objavljivanja na YouTube. I učili smo uglavnom preko interneta, sve sami smo radili. A kako, odakle ta tvoja neka ideja da kreneš, pošto to je, pretpostavljam, naporno, bilo ti je naporno u početku, da sve sam radiš? Pa da, jako je bilo naporno u početku i morao sam dosta vremena da odvojim za snimanje tih kavera i uopšte nije bilo lako, pravo da kažem, u tom početku. Ali eto, sad sam se uigrao i sad mi ne deluje uopšte toliko lako ceo taj posao, čak deluje mnogo zanimljivije nego što je pre bilo. Koliko sada imaš vremena za neke, da kažem, privatne stvari u odnosu na ranije godine? Pa da, sad se snalazim, sad imam dosta vremena što se tiče, izlazim sa društvom, imam vremena i za školu i za sve, naravno i za kavere. Pre to nije bilo tako, jer, kažem, mnogo sam više morao da radim pre da bi došao do nekog tog znanja, ali sad je opuštena priča što se tiče tih kavera i snimanja, imamo dosta vremena za sve. Sećate možda koja je bila ta neka prva pesma koju ste snimili, neki vaš, mislim, na prvi kaver koji ste odradili? Da, prvi kaver... Napravili smo poseban kanal, Miloš Ilija Covers, i prvi cover koji smo izbacili bio je pesma Tamara. Sad ne znam ko izvodi tu pesmu. Boris Novković. Boda. Tu smo prvu pesmu snimili, međutim, taj kanal nije više na YouTube-u, obrisan je s YouTube-a, pa smo nastavili da snimamo na mom kanalu. Miloš Stojković se ranije zvao i sad smo taj kanal preimenovali u Miloš Ilija Covers i nastavili smo da radimo sa tim kanalom. Ilija, s obzirom eto da sviraš gitaru, kada si kretao to da radiš, koliko ti je bilo teško da sam sve, ti si preko interneta učio, pretpostavljam, da nije imao neko da ti pokaže kako to ide? Pa, moji roditelji su meni predlagali da nađemo neke časove, ali nekako nisam osjećao potrebu za časovima, pošto svega ima na internetu, sad može sve da se nađe. I tu sam vežbao uglavnom, gledao sam druge ljude kako snimaju kavere, kako sviraju, kako to treba sve da izgleda. I tako, vežbao sam i sad sam ovde gde sam. Jel si zadovoljen u kom smeru je to išlo, s obzirom da si krenuo, kada si tačno krenuo, pre koliko si rekao? Pa,
kraj osmog razreda, znači 2 godine, dve i po, ajde da kažem. Prezadovoljno sam kako je krenulo i u kom smeru išlo i kako sam napredovao. Zato što me zanima to i sviđa mi se instrument, gitara kao instrument i volim to da radim i tako da dosta sam vežbao, naravno. Satima sam sedao pored kompjutera i gledao kako se nešto svira, pokušavao da skinem neke melodije i tako. Jel misliš da je u tome bio presudan, da kažem, tvoj talent ili to neko vežbanje? Pa ne znam, sad, verovatno vežbanje, pošto talent ne mogu da kažem da nemam sad, ali nisam sad, ne znam, van serijski talent da se kaže, ali što se tiče muzike, još sam u osnovnoj školi, dok smo na muzičkom svirali na sintesajzerima i na tome, primetio da mogu da skinem neku melodiju bez note ili tako nešto i onda mi se svidjelo i onda sam hteo da sviram gitaru zato što mi je delovalo kao, onako, sviđa mi se kao instrument i zvuk mi se sviđa. I jednostavno privuklo te. Da i počeo sam tako sa gitarom. Lepo, a s obzirom da ste vas dvojica braća, tako? Da. Da li je postoje neku porodici ko se bavio muzikom pa vas je to, da kažem, on podstakao da vi počnete time da, ili je to krenulo onako, da kažem, samo od sebe? Evo ne. Pa, ja ću to kažem. Pa, da kažem da je krenulo samo od sebe. Mislim, u porodici nemamo mnogo muzičara, jedino bih rekao, ne znam, za dedu da je svirao harmoniku kad je bio mlad, ali da kažemo smo, eto, mi neki izuzeci što se tiče te muzike, da smo krenuli da se bavimo, da kažem, malo ozbiljnije sa muzikom. Ti ima, prvu pesmu koju ćemo poslušati malo kasnije, samo hoću prvo da te pitam, je pesma Dio od Kneza, koja je inače provizijska pesma. To si ti radio sam? Da, ja sam radio to sam, pošto uvek posle svake Eurovizije izađu instrumentali svake pesme na Euroviziji, na YouTube-u. Ja sam preuzeo taj instrumental i otpeo sam, čisto da vidim kako će da zvuči. I to mi je stajalo jedno vreme u kompjuter i onda sam odlučio da objavim na internet i našim slušalicima se to svidjelo. Tako da mi je to, eto, kako da kažem... Da, bilo ti da. Je lepo, lepo svidjelo ti da, se svidjelo u suštini kako si radio. Da, svidjelo kako sam otpeo tu pesmu, da. Dobro, a koliko ti je vremena trebalo da odradiš? Mislim... Vrlo malo, pošto nisam sam pravi instrumental, instrumental je bio na YouTube-u. I vrlo malo, znači samo dok sam otpevao možda nekih 15-20 minuta. Eto, kada već pričamo o toj pesmi, ja ću sada da je najavim. Možemo da je poslušamo, kasnije ćemo se vratiti na neke druge teme, znači pesma Dio. Evo, poslušali smo pesmu, pogledali smo ovaj divan snimak video, pa odmah Miloše te pitam, da ne zvorim kasnije, kako, gde snim, mislim, kako je došlo do ideje da se to snima, pretpostavljam, kod kuće u nekom sobi? Pa da, pa baš zbog toga što mi sve radimo sami, mi, znači, i video snimamo sami, celu tu muzičku produkciju, i imam tu je neku kameru i obično gledamo da snimamo, tu posljednje vreme obično gledamo snimamo napolju, pošto smo videli da je to neko dnevno svetlo, da je neki najbolji kvalitet video snimka. Ali kad nekad nema mnogo vremena, mi to snimimo kod mene u sobi ili negdje u mom stanu. A koliko ti je bitno da eto tvoj video ne bude kao ostali, kao što ostali snimaju preko telefona ili tako nešto? Koliko ti je bitno da imaš taj neki kvalitet? Pa dosta mi je bitno zato što nema toga mnogo u Srbiji. Obično ljudi u Srbiji kad snimaju, rekla si sama, snimaju preko mobilnog telefona, samo sebe kako pevaju, ali mi to gledamo da bude malo profesionalnije i dosta mi je bitno, pošto to izdvaja na neki način od drugih kaverista na našu sceni, tako kažem. Kako izgleda taj celokupan proces dok snimate cover? Pa celokupan proces, prvo vidimo, izaberemo pesmu koju ćemo pevamo, ako je to neka novija pesma, da koju smatramo će postati hit, onda gledamo cover, izbacimo u što kraćem vremenskom periodu, onda Ilija to odredi koji su akordi, dođe kod mene, zajedno snimamo, vidimo kako će izgleda aranžman te pesme, da izgleda drugačije, da ne bude ista kao original, i kad snimi Ilija svoj instrumental, posle ja otpevam, napravimo tu pesmu i tek kasnije ide snimanje videa. Znači, rekao si da ne bude ista kao original, imate neki, da kažem, svoj stil kojim se vodite? Pa da, mi snimamo akustične kavere i ti kaveri koji snimamo su uglavnom tog nekog akustičnog zvuka. I gledamo da svaku pesmu, iako nije u tom stilu, ne znam da kažem, pop-rock stilu, mi je pretvorimo da tako zvuči u tom pop-rock stilu, tako da na taj način napravimo tu neku razliku između originala i naše kavera. Ilija, tebe hoću da pitam, koji je to pravac u muzici koji je tebe prvo zainteresovao kada si počeo to da se baviš? Kad sam počeo da sviram, pa uglavnom
XU rock. To, to slušam i privatno. I to mi je, to je nekako onako, za, to, to su pesme za gitaru, zar, to se najviše svira ovako kad se skupi društvo, to se svira. Da, da. I tako sam počeo, svirao sam te pesme i posle kad sam počeo da radim sa Milošem, prešao sam na drugi žanr, to je pop, rock, pop, ne znam, ne znam tačno. I, i tako sad, ali uglavnom sviram, ako mi se neka pesma svidi, pokušam da skinem, ako ne skinem, nađem negde kako se svira i sviram tako. I uglavnom, mislim što te prekidam, uglavnom ono što slušam u privatno, takve kavere i snimam. To sam htjela da vas pitam, šta slušate najviše privatno, seme to? To je neki pop rock, jel da? Da, taj neki pop rock, ne mora bude pop rock, sve što se danas, što mladi danas slušaju, to slušamo i mi, tako da i cover na takve pesme pravim. Da, a ili imate možda nekog uzora koga se ugledate ili neku, neku, neki pevač koji i vama predstavlja? Pa najviše imamo covera Saše Kovačevića, zato što on ima te neki instrument, mislim, muziku koja je svirana, koja nije neka elektronika i onda me najlakše da napravimo cover za takvu neku pesmu, a i meni mnogi govore da imam sličan glas kao Saša Kovačević, pa bi rekao onda, na primjer, da je Saša Kovačević taj neki naš uzor. A jel ti je drago kad te, da kažem, ljudi povezuju sa njim? Jeste, drago me, pa on je uspešan muzičar i naravno da mi je drago da kad me povezuju sa njim. Koliko su vam bitni, sad ću se nadovežem na to pitanje, koliko su vam bitni komentari drugih ljudi, mislim na one negativne komentare ili, ili vam nisu bitni? Pa, ovako, sad, komentari su uglavnom pozitivni, sad da ne bude da se hvalim, ali uglavnom ne, su pozitivni, naravno. Stižu nam i na YouTube isto ima dosta komentara, svaka čast, odlični ste, ovako, onako, ali ima naravno zamerki i negativnih komentara i sada to ne gledamo kao da neko hoće da nas uvredi, mi to gledamo kao savjet više, tako gledamo na negativne komentare. Ako neko kaže šta ne valja, mi pokušamo da u sledećem kaveru ispravimo to, da vidimo da... Da promenite nešto. Da. A jeste nekad pokušali da se posavetujete sa nekim, da kažem, ko je više muzički obrazovan od vas trenutno? Ili, ili da li imate u planu nešto možda tako? Pa u planu sigurno da imamo, pošto planujemo da izbacimo neku svoju pesmu, da nastavimo karijeru u tom smeru i naravno će nam trebati pomoć nekog, nekog stručnog koji je već završio neku muzičku školu ili nešto, koji se bavi više muzikom nego mi, ali u suštini ima dosta njih koji snimaju, isto tako tim, imaju da kažem kućni studio i ja se uglavnom konsultujem sa njima oko muzičke produkcije i, i same izrade te pesme. Jesu to možda neki tvoji drugari, vršnjaci? Pa da, ili da, tako? Da, vršnjaci, uglavnom su to vršnjaci koji isto zanima kao i mene, muzika, muzička produkcija. Dobro, a koliko, koliko su vam koliko vam je bitno šta, na primjer, devojke govore za, za, za vas, kako, kako gledaju, vam je bitno? Mnogo mi je bitno, mislim, to je, najviše nas slušaju iskreno devojke, tako da nam je mnogo bitno da i njih na neki način, kako kažem, nateramo da slušaju naše kavere. Da, da. Da, mislite da je to bitno? Da, pa kako ne. Podrška naravno, svih. Naravno da je bitna podrška, što više ljudi podržava naš rad, nama je i lakše, i... Da. Imponuje nam to i onda se trudimo da budemo što bolji u daljem radu, da što više ljudi sluša to što radimo. I... To nas na neki način pokreće da snimamo dalje. Da. A je li ima, kada snimate, snimate u kući neki video, je li ima neko ko vam pomaže što se izgleda? Je li brinete o tome uopšte? Pa on, on brine više nego ja, iskreno. On više brine nego ja, to su pre, pre snimanja, to su pripreme, to je nudilo po kuću, ne valja mi kost, ne valja mi ono i tako, ali dobro, onako, uglavnom opušteno je to i, ali ovako što se, na primjer da se šminkam, tako to stvarno ne radimo, da. To, to ne, nisam da još dotle došli. Ali naravno vodim računa, naravno izgledom, pored da. Toga što, ne znam, lepo pevamo, moramo da vodim računa i tom izgledu. Koliko misliš da je to presudno u, u toj nekoj muzičkoj pa sceni? Pa dosta, mislim, karijer. Nije bitno samo znati pevati ili imati neku pesmu, bitno je biti, biti mlad, da bi nas slušali na neki način mladi i da imamo neki svoj imidž. Da, to je, mislim, možda čak i bitnije imati neki svoj, neki drugačiji imidž nego toliko dobro pevati ili ne znam ni ja. Šta ti misliš, po čemu ste, eto, vi karakteristični u odnosu na, na druge ljude koji sviraju kavere ili ćete sutra biti drugačiji u odnosu na, na nekog na muzičkoj sceni. Po čemu, po čemu ti vidiš? Da, pa u suštini, kad krenemo da snimamo naše pesme, sad pričamo za budućnost, da. Kad krenemo da snimamo naše pesme, gledat ćemo da to bude neki pop rock, što trenutno u Srbiji nije mnogo popularno, ovaj, koliko je popularno u Americi. Pa bi na neki način taj američki stil doveo u Srbiju. A što se tiče, šta si me pitala prvi deo pitanja?
Zašto se razlikujete da od drugih? Pa baš zbog toga, da. Po meni, zato što imamo, da kažem, malo profesionalnije radimo te kavere. Mm-hmm. Što sam već rekao, drugi ne ulažu toliko vremena u te kavere koliko ulažemo mi. Znači, u samu produkciju pesmi, video i objave na YouTube-u na kraju. Sad ću da vas pitam ovako jedno pitanje. Da li vi mislite da svirate kvalitetnu muziku? To jest, šta za vas u današnje vreme predstavlja neki kvalitet? Šta jedna pesma, evo ovako mogu da vam postavim pitanje, šta jedna pesma treba da posjeduje, možete onako malo muzički da mi to objasnite, šta jedna pesma treba da sadrži u sebi da bi ona imala neki kvalitet i da bi se vama dopala da biste uradili neki cover? Pa znaš kako, u suštini danas se toliko i ne gleda kvalitet. Danas se gleda da pesma bude zarazna, da brzo uđe u uši, da se pušta po klubovima i takve pesme danas prolaze i onda ja gledam da... Više, ne govori sad mnogo o kvalitetu, znači pesma uglavnom treba da bude zarazna i za mene pesma danas koja je kvalitetna, da kažem, kvalitetna, to je pesma koja ima taj neki zarazan ritam i koja ima dosta pregleda na YouTube. Mm-hmm. Misliš da je to presudno to? Pa presudno je, da, presudno je da pesma bude zarazna, pod jedan. Da, pesma, mm-hmm. da bi neko uopšte krenuo da sluša tu pesmu, puštao po nekoliko puta na YouTube-u i tako dalje. Primetila sam, a verujem da su i gledalci, primetit ćete kad pustimo neke druge pesme, da vi nekako, koliko god da je pesma brza, da je usporavate. Da. Zbog čega to radite? Je li to neki vaš stil ili eto, tako vam se sviđa? Pa to možda više zbog gitare, tako, pošto samo sa gitarom radimo. I onda verovatno zbog toga, pošto u originalnoj pesmi tu ima još gomila instrumenata, ali mi pošto radimo sa gitarom, verovatno to izgleda sporije. Da, onako... Zvuči spore, onako ovo opušteno i malo, ali dobro, ponekad i želimo da tako ispane, jer radimo ipak akustični cover, a akustična muzika je po nekom pravilu malo onako laganija, mm-hmm. opuštenija i tako. I šta se teo dodam, da, ja volim da pevam sa dosta emocije i onda kada je pesma laganija, nekako dolazi ta emocija do izražaja. Možeš lepše da se izraziš, da se uneseš u pesmu. Da se bolje unese u pesmu ako je pesma laganija. A na primjer, pošto s obzirom da si ja to ranije snimao sam, da Miloš nije bio tu, sad da Ilija nije bio tu sa gitarom, je li ti je lakše sada da pevaš sa njim ili ti je bilo lakše kada si imao iza neki instrumental bez njega? Kako ti je bilo lakše? Šta ti je lakše? Kako je bilo lakše? Po suštini dođe mi na isto, samo što ja više volim da to da mi sve sami odradimo, pošto sam ja ranije se snalazio što se tiče tih instrumentala, nisam baš sve sam pravio, a sad kad je tu Ilija, nekako mi je lepše da pevam uz gitaru i da znam smo sve mi odradili od početka do kraja. Da imaš neko ko ti tu pomaže? Da, imam neko ko mi tu pomaže i uvijek mi je lakše da radim u paru nego da radim sam. Mm-hmm. Da kažem da mi je lakše sad. A Ilija, ti kad gledaš akorde, kad hoćeš da skineš cover neke pesme, vežbaš to sam kod kuće ili da, uglavnom sam kući dok provalim kako pesma treba da zvuči, koji ritam da sviram. I to dok uvežbam pesmu, to meni zvuči lepo, mm-hmm. onda se nađemo nas dvojica, otsviramo to i onda sviranje traje duže nego od pevanja, bar meni tako izgleda, sad ne znam. Da, jest. Pošto hoćemo da sve bude, da zvuči profesionalno, da ne zvuči mm-hmm. onako kao da smo uzeli, otsvirali akorde i to je to. I odmah postavili, to je to, da. Nego, trudimo se da to bude, sviramo nekoliko puta, non stop brišemo, prepravljamo, sad ćemo ovo ovako, sad ćemo ovo malo drugačije i... Koliko vam je vremenski trebalo, da kažem, za to neki najduži cover da odredite? Koliko sati, dana, nedelja? Pa možda nekih nedelju dana za taj neki najduži dana. Cover. Ali obično to traje otprilike 3 dana snimanje. Jedan dan snimam instrumenta, drugi dan ja otpevam i treći dan snimam video. Znači to je neki okvir? Pa da, okvir neki 3 dana. Mislim da gde su moje ljubavi da smo to najduže snimali. Pa ne znam, nije duže od nedelju dana sigurno. Dobro, nije duže, ali mislim da to vremenski najduže. Mm-hmm. Sad mi je to palo napad, možda i nije. Dobro. Mislim da tako. Vi ste snimili cover pesme Beograd još živi sa Vankije, je li tako? Da. Kako ste došli do saradnje sa njim? Pa on se meni javio prvo preko Facebooka, pošto sam ja objavio na Facebooku da ćemo izbaciti taj cover. Mm-hmm. I onda mu pitao mogli bi zajedno da snimimo. Našli smo se, snimili i ispostavili smo da smo odličan trio što se tiče tih covera. To nam inače najgledaniji cover na YouTube-u. Tako da smo onda posle toga, kad je izašla nova Reljina pesma, snimili cover i za tu pesmu. I tako je to suštini, krenulo. Da, tako je krenulo. Jel imaš u planu, to jest jel imate u planu da još nešto snimite sa njim? Kako da, vam se čini? Da, krenuli smo sa Reljom Popovićem, tako da kad izađe sljedeća nova pesma Relje Popovića, ako nas svi snimit ćemo s Vankim. Znači mislite da je dobro da samo za taj cover da kažem, Beograd još živi.
To je bilo par remiksa na taj cover. Znam da su po klubovima u Crnoj Gori su leto spuštali remiks baš tog covera. Nisu originalne pesme, nego naše covera i to je onda nama je to bilo neverovatno da su... Imponovalo vam je. Imponovalo, neverovatno, da su nekom klubu pustili baš remiks naše covera. Čak sam ja čuo na moru kad sam bio. Isto klubu naš cover je... Kako bi to doživljaj bio za tebe? Šta je što? Kao... Čekajte, ovo je Milošev glas. Ovo je moje, ovo je naša. Ovo je naša, ovo sam i radio, da nisam mogu da verujem, ali dobro. Baš lepo, baš lepo, to je lepo. Eto, sad ćemo da poslušamo pesmu i cover za tu pesmu Beograd je živ. Pogledali smo, poslušali divnu pesmu, divan, veoma zanimljivi, da kažem, toko neki kućni video. Kako je bilo raditi sa nekim ko je malo iskusniji od vas? Pa to je bilo totalno opušteno ako se... On je nas znao i pre, mislim, on prati tu muzičku scenu, naravno i mi, pošto se bavimo time, i on je i ranije znao za nas, čak mi i ranije mi se javljao za neke kavere koje nismo uspeli na kraju da snimimo, ali eto, znao nas je od ranije... Tako da, bilo je totalno opušteno atmosfera, što se tiče snimanja sa njim. A kad ste prvi put uradili vaš prvi zajednički cover, je li bilo neke treme, da kažem, kako će reagovati i ostali ljudi na to? Ma ne, nije uopšte bilo treme. Mislim, mi to više radi, to je više neki naš hobi, tako da uopšte nije bilo treme. Kod tebe, Ilija, kako su to stvari? Pa, mene zanimaju komentari, mene zanima kako će to sve na kraju da izgleda na YouTube-u kad se okači. I dosta zanimaju me komentari, zanima me kako će ljudi da prihvate, kako će da, šta će da kažu na to, kako će sve to da izgleda. Ali nije sad to neka preterana trema da kažem, ali zanima me. Da. A jel nastupate možda po nekim kafićima, klubovima? Da, imali smo dosta poruk na Facebooku da nas zovu da nastupimo po raznim, ne znam, kafićima, rođendanima. Da. Ali igrom slučaja mi još nismo krenuli da nastupamo zato što ne možemo da odvojimo toliko vremena da snimamo kavere za YouTube i da vežbamo za nastupe, tako da nismo napravili još neki naš repertoar da bi krenuli za tim nastupima. Koliko je vremena po tebi, koliko bi vremena trebalo po vama da se vežba za neki nastup? Naprimjer, da vas neko zove da gostujete na nečijem rođendanu ili u nekom klubu? Pa, recimo, ne znam, sat vremena dnevno da se nađemo, bilo svaki bi dovoljno. Dan. Svaki dan, da kažem, mjesec dana bi to sve odvežbali da bi nam bila rutina posle da svi... Mm-hmm. Da, dobro, to da treba da napravimo spisak pesama, treba da uvežbamo sve te pesme, da naučimo da to... Da možemo da radimo prelaze brzo, da ko je sad ide, šta beše, kako ovo, kako ono, da... Stakam, da to može da steče, da. Steknemo rutinu, da imamo kontinuitet u tome. Ti si sada malo pre rekao, zvali su nas, a ti da možeš da biraš, gde bi nastupao? Gde je neka tvoja želja? Pa ne znam, uglavnom po tim kafićima. Znači... Jer takvu muziku u suštini mi sviramo, tako da uglavnom po kafićima. Kakav odnos misliš da bi imao sa publikom? Ja misliš da bi imao tremu, pa, da bi bilo to strah? Pa u početku bi sigurno imao tremu, zato što sam ja inače po prirodi tremaroš. Ne vidim. Ali posle bi se opustio. Znači, mislim da bi bilo okej. Okay. Pa da, bilo bi okej. Okay. Dobro, eto, to imate, da kažem, u planu nekom. Da. Kada nađete nekog vremena za to. Da. Mene sad zanima, kako je porodica reagovala na vaš prvi, kada ste prvi put izjavili da hoćete, eto, da snimate cover? Pa, reagovali su, nije sad to bila neka specijalna reakcija, jer su, dobro, okej, okay, ako voliš to da radiš, ti snimaj, pa dokle doguraš sad s time. I toko smo počeli. Ne mešaju se oni mnogo u to. Ja im kažem, idem kod Miloša da snijemo to i to dobro, pokažem i posle. Onda oni pokazuju to kolegama i tako. To... Je li bilo nekad da su, na primjer, rekli, ne mogu kažem da su vam zapovedali, ali da su imali nešto protiv toga jer, na primjer, niste imali vremena za neke druge stvari kao što su školi? Pa dobro, evo meni su, na primjer, zamerili što sam, pošto... Kad sam tek počeo da sviram gitaru, ja sam non stop, ja gitaru nisam i... Ispuštao iz ruku, bukvalno. I onda je bilo, bolje uči nešto, nema leba od muzike i tako to. I onda, to je bilo malo, na početku smo, ne da kažem svađali, ali tako malo smo se tu... Prepirali to, ali sad je okej. Okay, jesi imao želju da im pokažeš da će to biti... Naravno da sam imao želju i...
to mi je bilo, vidjet ćete vi, vidjet ćete vi na kraju, tako. Jesu vidjeli, jesu sad zadovoljni, kako teče vaš rad? Da, sad su zadovoljni, ja se sjećam tata prisu tako koji Ili mi je govorio, a sad ima sve naše kamere na telefonu i što kaže Ili, pušta kolegama i tako dalje, hvali se. Eto, to je jako lepo. Koliko je vama bitna ta podrška roditelja? Prvenstveno roditelja, kasnije prijatelja nekih? Roditelji kao uzori u životu, tako nazovem, naravno da je bitna njihova podrška i podržavaju nas, što je najbitnije, tako da to je... Imate sa te strane podršku koja vam je potrebna. Da, se desilo možda nekada da vam je bilo dosta, da kažem, te muzike, da ste imali toliko, da ste bili toliko prebukirani obavezama da niste znali šta ćete pre i rekli ste da ćete prestati i imali ste neku ideju? Nisam. Znači, nikad to nije desilo. Svaki put hoćemo sve više da radimo i više da snimamo i tako da nadam se da neće ni da prestane da nas... Da vas zanima to, da. Desilo se napravimo par velikih, većih pauza, ali da prestano snimamo nikad nismo ni pomislili. Da. To je lepo. Mislite da će tako ostati dalje? Pa da, pošto planiramo da, što je on rekao, da snimimo autorsku pesmu, da se proguramo, ako uspemo da se proguramo. Da. Tako da ne verujem da će da nam, ne verujem da će nam ipak smo mi to tek na početku. Da. Kako misliš da je danas, rekao si da se proguraš, kako misliš da ti je danas najlakše progurati se do nekog, ne mogu kažem vrha, ali do nekog medijske neke muzike, nečega malo jačeg u odnosu, gde ste vi? Verovatno da se bude malo drugačiji od mase, što mi na kraju pokušavamo i da uradimo, da snijamo malo. Što se tiče kavera, nismo mi jedini kod nas koji to rade, ali se trudimo da se razlikujemo, pričamo malo prvo, što ljudi stave telefon pa se snimaju, to je okej, ali mi hoćemo da to izgleda malo bolje, da imate potrebu za ne. A jeste nekada učestvovali u muzičkom takmičenju? Mislite da je to neki put? Pa je to, jeste, svakako jedan od puteva. Ja sam se prijavljivao za Zvezde Granda pre neke 3 godine. I kako to izgledalo? To je izgledalo vrlo smešno. Ja sam odlučio dva sata pred audiciju. Da, pred audiciju da ću da idem. Čak nisam znao ni tekst pesme, pevao sam nešto Saše Matića. Napisao sam tekst na papirić. Tako da ni tekst bukvalno nisam znao i Saša Popović je bio u fazonu sledeći, ajmo. Dobro, a sada, jel imaš možda želju da učestvuješ možda opet u nekom muzičkom takmičenju gde ćeš se pripremiti da, onako? Da, pa sad ne razmišljam o tome, gledam se više da se probam preko tog interneta, YouTube-a. Ne gledam da uspijem u nekom takmičenju, zato što, ne znam, gledam današnje te zvezde po tim takmičenjima, ima ih baš mnogo i onda trebalo bi samo da pokušam ja da se program kroz tu masu celu tih koji su prošli zajedno sa mnom to nekom takmičenju, plus ima dosta takmičenja, tako mi nekako deluje da je to neki malo teži način. Teži put da se proguram, da. Sa obzirom da imate, eto, baš dosta pesama koje ste snimili, koje si ti snimio samo, pa kasnije vas dvojice zajedno, ali imate neku koju biste, eto, posebno izdvojili, koju najviše volite, koja je možda vama najdraža, ima najviše pregleda ili tako nešto, ili ima neko, stoji neko? Pa, meni je to što sam snimio sa Teodorom Kaljević, ona je naša drugarica. U suštini Ilina drugarica je bila prva, on je nju našao preko Facebooka, čuli smo dobro peva, ja sam nju pozvao, snimili smo cover Saša Kovačević, što je pevao sa Eminom Jahović, još ti se nadam. I to da kažem, bio on taj neki cover koji je prvi došao do nekih malo većih pregleda. I da kažem da mi je to jedan od najdražih covera. Ili je tebi? Koji si dao? Meni iskreno, ovaj najnoviji Rođendan što smo radili, ne znam zbog čega, ali najviše mi se sviđa kako sam, pošto je... Sve svirao na gitari, i ritam, i akordi, sve rađeno, sorry, akordi, naravno, ali sve ostalo je rađeno na gitari, to mi se najviše svidilo. Zato bi je to izdvojio. Da, to mi je nekako najdraži kavir. S obzirom da Miloš samo peva, jesi ti, a ti sviraš, da li si nekad razmišljao o tome da počneš i ti malo uz njega? Pa, ja bih volao iskreno da ja mogu uz njega da pevam, ali nemam talenta za pevanje. Misliš da ti to ne ide baš dobro od ruke? Pa ne ide, možda mogu da naučim, ne znam, nisam pokušao, ali... Pokušao, natero sam da pokuša, ali to nije uzdričilo ništa. Dobro, znači ti ostaješ pri tome, da. Hvala ti. Ti ostaješ pri tome, dobro, morate budete iskreni. Kako, na primjer, eto, sad sam sedela jednog videa, kako teče saradnje među vas dvojice, jesi dežava se posvađate, pa da jedan kaže, ja ne mogu sad više da radim, ja idem, pa kad se malo smiri situacija, opet se vratite. Jesi dešavalo? Je li bila takva situacija? Nije se dešavalo.
da dotle dođe, ja neću više da radim, ali u toku snimanja on je nervozan stalno. Kad skrenemo s njim, on su nervozni, sve hoće da bude savršeno i onda tako snimamo i onda on nervira se, svira i ovo, nemo i ovo, ovako, onako i... Ali to je normalno do nekada da, se... Da, da. U najgornom slučaju kad nam baš ne ide, isključimo svu tu muziku i krenemo da igramo neku igru. Malo da se smirite. Da, da. A jeste razmišljali možda da još nekog ubacite, da osnujete neki možda vaš band ili tako nešto? Je li bilo ideje neke o tome? Pa ja sam iskreno razmišljao. Ja sam iskreno razmišljao o tome da ubacimo, ne znam, da napravimo band, još neko bubnjare ili nešto tako, pa da krenemo tako da nastupamo. Ali eto, da kažemo da je to nešto tek što treba dođe u planu, sad ne znam da li će toga biti ili neće, ali vidjet ćemo. Da, što se tiče tog benda, to razmišljali smo da napravimo, da pozovemo još neko ko svira bubanj, bas, gitaru. Da, obično su to naši drugari u školi. Da, mi imamo dosta drugara koje poznajemo, koji znaju da sviraju razne instrumente i onda, ali ni nas dvojica ne možemo da se nađemo da vežbamo za nastup i onda kako bi to izgledalo sa celim bendom, sa petoro ljudi ili šestoro. To sam sad baš htjela da pitam. Mislite da je saradnja sa više ljudi mnogo komplikovanije nego samo vas dvojica? Pa sigurno. Mi sami ne možemo se nađemo da vežbamo za nastup, a kamoli kad ima nas pet u bendu, to onda vrlo teško. Pa onda moramo nađemo i prostor, gde ćemo da vežbamo, ne možemo bubnjeve da sviramo u kući. Da. da. To jeste komplikovano. Ali dobro, možda bude prilike i za to kada... U kom smeru vi sada trenutno idete, što se tiče vašeg celokupnog obrazovanja i muzike, jel planirate da neko vaše životno opredeljenje bude muzika? Da li vam je to trenutno cilj ili? Jeste razmišljali o tome? Pa da, ja sam razmišljao o tome, ja u suštini gledam da ću ja sigurno uspjeti u toj muzici. Tako da, razmišljao sam o tome. Nekako u posljednje vreme čak više i stavljam muziku ispred škole, ispred svega toga što se ne dopada baš mnogo roditeljima. Pa da, pa dobro. Boga mi i drugarima, pošto ima manje vremena da izlazim sa njima i tako. Znači, moraš nekad da zapostaviš društvo? Mora, da. Zbog toga? Da, zbog uspeha. Dobro, ali nadam se da oni razumeju sve to. Da, razumeju. Da su, da kažem, tolerantni. Jesu. Pa u nekim slučaju, nisu u nekim jezima. Pa dobro, Ilija, kako to ide kod tebe? Misliš da ćeš nastaviti da sviraš gitaru? Možda nekada pevaš? Pa, da pevam, to ne sigurno, ali što se tiče gitare, trudim se da vežbam što više i da vidim dokle će to da dođe, dokle mogu ja, koje su moje sposobnosti uopšte na gitari. I... Ne znam, vidjet ću. Nemam neke sad ozbiljne planove da budem svetski poznati gitarista ili tako nešto. Ali se trudim naravno da to bude što bolje, da ako ništa, da meni to zvuči dobro. Zadovoljavajuće, da. Eto, s Milošem, nadam se da ćete imati priliku. Sada ćemo poslušamo cover pesme Potraži me, inače to je Lexington Band. Ova pesma je u odnosu na druge snimana napolju, pa tako? Da. Zbog čega, kako se došli na tu ideju? Pa znaš kako, mi nemamo neku veliku, da kažem, skupu opremu za snimanje videosnimka i onda moramo se snalazimo. I sad, video sam da je najbolji snimak ispada na dnevnom nekom svetlu, pa smo probali eto da nesem uvek kod mene kući, da prvo snimamo na dnevnom nekom svetlu napolju. Ispostavili se to super, super bilo, tako da ćemo sledeće kavere, nećemo naravno moći sve zbog vremena, ali gledat ćemo da nastavimo da snimamo napolje. Što, baš bi bilo simpatično po snegu da snimate, na primer... Razmišljam se. Baš bi bilo simpatično. Da bi se valjaš po snegu. U skafanderima i snimamo. Verovatno bi trebali rukavice za sviranje, kočile bi ti se prsti. Pa, verovatno, nisam još pokušao ili verovno. Dobra, to nove ideje. Nego, mene se zanima kako su reagovali prolaznici na vas. S obzirom eto da si ti svirao, ali tako, ti si pevao, kako ti izgledalo? Da, pošto ja kad sviram to ne mogu da stišam nikako gitaru i to mora da se čuje i onda mi sviramo i sad ljudi se okreću i gledaju šta rade, šta se dešava, vide neku kameru, to čudno izgledalo i meni bi čudno izgledalo da vidim tako nekog. Da. I onda, tako, ma do reakcije ono ne prilaze ljudi šta vi to radite, kako ovo, kako ono. Samo gledaju, ako stanu sa distanci i gledaju šta se dešava i produže posle nekog vremena kad vide da nije ništa bitno, da ne, tako da... A koliko je teže snimati napolju, pretpostavljam da je teže u odnosu kada snimate kod kuće, što se tiče tih nekih tehničkih stvari? Pa da, mnogo je teže, zato što mi moramo, pošto mi prvo snimimo zvuk, moramo nekako da čujemo
to što sviramo da bi u nekom realnom vremenu ja otpevao, ja osvirao bi mogu kad se sve to spojimo, da se to poklapa sve video sa zvukom. I onda je to mnogo teško, baš na ovom kaveru što ste sad prikazali, mi smo morali da snimimo slušalice u uši, pustili pesmu preko telefona koju smo snimili, da bi mogli da pratimo taj ritam cele te pesme, da bi to kasnije moglo se spojiti sa video snimkom. Znači, vi prvo snimite taj, da kažem, snimak, pa posle snimite vaše glasove? Ne, prvo moramo snimimo naše glasove, pa onda po našim glasovima mi radimo snimak. I eto, to je ono što nas odvaja od drugih. Drugi sve rade odjednom, a mi prvo snimimo jedno, pa snimimo drugo, da. I onda to deluje tako kvalitetnije. Vi sve to sami radite, jel tako? Sve sami. Sve sami. Svako vam čast. Hoće se da vas pitam, pošto se, da kažem, promovišete za sada na društvenim mrežama, koliko ste aktivni? Mislim, pretpostavljam da jeste, ali koliko je to bitno da budete non-stop aktivni? Je li vam teško, je li vam nekad dosadilo možda? Dosadilo nam nije, nikad, bare meni nije. Što se tiče kavera, Facebook, Instagram, to su nam jedine reklame, da kažem, nemamo gde drugde da se reklamiramo. I onda tu kačimo, poslušajte novi cover, sutra izlazi novi cover, evo jedan malo stari cover, isto poslušajte i tako. Da, čak ja kad sam bio baš na moru, ukucam, ne znam zašto sam tražio svoj profil uopšte na Facebooku, ukucam ja i vidim neku napravio stranicu čak. Stvarno? Da, neku nepoznat, neku ne znam koja je, napravio mi stranicu. I onda me kasnije ubacio u admina, tako da ja imam svoju stranicu na Facebooku, tako da... Baš lepo, znači ja to... Imam ljudi... ja svoju stranicu, ali to je napravio moj drug više da... Ovako, da te promoviš. Pa ne da me promoviš, nego da me provocira. Znači, to je u pitanju. Zašto? Pa zato što, pa vide verovatno da Miloš ima kanal i onda kao... Zašto on ima kanal, sad ću ja tebi da napravim kanal. I onda to napravio kanal i tako, ali... Ne kanal, nego stranica. Dobro. Stranica, dobro, šta god. I hvala Bogu, to nije zaživilo. kako ljudi, eto sad, šta treba da ukucaju na YouTube-u da vas pronaću? Znači, mogu samo da ukucaju cover neke pesme, ne cover, da ukucaju naziv neke pesme, pored cover, sigurno ćemo mi izaći, da kažem, prvi ako smo mi radili taj cover. Ako nismo, ne kucaju samo Miloš Stojković ili Ilija Zarević, ili Miloš Ilija Covers, tako se potpisujemo, znači tako mogu da nas nađu, se prijavljaju na naš kanal i da prate dalje šta objavljamo. S obzirom eto da gledate, kada gledate, slušate neku pesmu, gledate spot, jer postoji možda da se negde ugledate, evo na ovu pesmu Potraži me, snimali ste spot, mogu tako da ga nazovem, Napolju je to bilo, tako. Se ugledate možda na nečiji spot, na kako je neko to radio, pa da vi odradite slično ili postoji nešto tako? Pa ja sam ja se ugledam, ali Lili to smeta, ajde napravimo nešto, oni uvijek za to da napravimo nešto drugačije, to izgleda baš kao cover, da ne izgleda baš kao neki, ne znam, skup spot ili nešto tako. Tako da sam ga poslušao i da gledamo da bude totalno drugačije od spota originalne pesme. Znači da baš da ima taj neki, kako da kažem, da se vidi da je cover, da se vidi da je obrada, da nije naša pesma, nego da je baš obrada. A kada budete snimali vašu pesmu, jeste imali do sad neke ideje kako bi to zvučalo? Da li ste imali možda neki tekst kod sebe, kako bi sve to izgledalo? Je li bilo toga? Trenutno nemamo tekst nikakav, ali smišljali smo kako bi to izgledalo, spot bi, verovatno ne bi mi snimali, verovatno bi neko snimao drugi spot, ali... smišljali smo kako bi to izgledalo, ali nismo... Niste došli do ništa konkretno. Da, ali u suštini ja bi to da izgleda slično kao i naši kaveri, da bude tako neki taj akustični zvuk. A što je tebi, vama primetila sam da non-stop potencirate to akustično, jel vam to neki pravac u kojem idete, jel vam se to baš sviđa, zbog čega? Pa zato što to sve snimamo, mi smo to sve sami odradili i video smo sve sami snimali, a drugo, totalno se razlikuje od današnje neke muzike koja je popularna, to se pravi elektronski, da kažem. Bukvalno neko kad ima kompjuter može da napravi bilo šta, ne mora da ima neku veliku opremu i ne mora da odvoji mnogo vremena. A opet kad snimamo sve sami, opet na neki način to ima, da kažem, neku veću težinu. Jeste možda nekad, to je Miloše, ti, da li si možda nekada ranije pevao možda u nekom školskom horu, pa te to, da kažem, podstaklo da eto i danas? Pa da, mene stalno hvalila profesorka muzičku da lepo pevao, da. I pevao sam tada u osnovnoj školi u horu, a boga mi, da, u srednju sam isto pevao. A nisi nikada razmišljao možda da upišeš neku muzičku školu da malo proširiš neko svoje znanje u nekom drugom smeru? U drugom, razmišljam da uzem neke časove pevanja, čisto malo da se podučim što se tiče tih tehnika pevanja, ali da idem u muzičku školu, nisam razmišljao. Nije te to privlačilo? Nije me privlačilo zato što sve bukvalno imam preko interneta, sve imam na dlanu preko interneta, tako da
mislim da muzička škola ne može toliko da me nauči koliko mogu ja sam da naučim uz, ne znam, internet ili tako nešto. Misliš da, da to može tako da se reši, da to kod tebe ide u tom smjeru da, kome da, ti da, hoćeš da ide? Da, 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 zato što tačno radim ono što me zanima, što tog trenutka hoću da uradim. Ne moram, u muzičkoj školi bi slušao neke stvari koje mi nisu mnogo bitne za to što radim. Ovako ja tačno što, ono što mi treba, nađem na internetu i naučim. Eto, baš lepo. To je prvi put da čujem nešto tako. Obično svi hoće da im se, da kažem tako, servira, da imaju sve na tazni, ali ipak u muzičkoj školi neko vas podučava, ovako sve ti moraš sam. Da, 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 da. To je, pa da, volimo da radimo to i samim tim što volimo to da radimo, tera nas da saznajemo što više i svaki cover koji radimo ubacimo nešto novo. I svakim coverom mi učimo sve više i više. I samim tim, to je ta ljubav prema toj muzici, da jednostavno nije nam teško da učimo sami. Čak nam je lakše saznajemo tako nego sa nekim privatnim časovima da je mora neko da nas tera ili ne znam nije šta. Da, da. Osvećeni smo ovako ako sami radimo. Da. Da. Nije nam sve servirano što si rekla malo pre. Da. Nego moramo sami da nalazimo šta se, kako ovo, kako ono i... Zato mi je trebalo toliko dosta vremena, mnogo vremena da naučim. Ja sam pre 4 godine krenuo se bavim tom produkcijom i zbog toga mi je trebalo dosta vremena da dođem do tog nekog znanja. Ali sad to moje znanje nekome mogu da prenesem bukvalno za par dana da i zna isto koliko ja, a opet ja sam to učio 4 godine. Tako da i ne volim mnogo ljudima da govorim kako sam došao do toga, kako sam to uradio. Jednostavno, najbolje će naučiti ako sam kuca na YouTube-u i sam nađe ili bilo gde na internetu, lakše će naučiti. Jel postoji nekako kako motivišete sami sebe? Jedan drugoga motivišete na neki način kada neko malo klone pa ne može, pa ga ovaj drugi podržava? Nije se dešavalo sada da neko izgubi želju za sviranjem, za pevanjem i to, ali kad bi se desilo sigurno bi motivisali jedan drugog jer zajedno to radimo i ne može jedan da radi ozbiljno, drugi da ne radi ništa ili obrnuto. Sada ide vaša pesma, pustit ćemo pesmu Rođendan, ti si rekao malo pre da ti je to jedno od omiljenih, je li tako? Da. Zbog toga što je non stop sve snimano, kako si rekao? Na gitari je sve snimano, čuće se sad. Eto. Lepa najava, možemo da poslušamo pesmu Rođendan Saše Kovačevića. Toliko mi je brzo prošla ova pauza, moram da vam kažem, dragi gledalci, nisam stigla ni da se slikam sa našim dragim gostima za Snapchat. Znači, nismo stigli ni selfie da objavimo koliko je sve to brzo prošlo, koliko je lepa pesma, koliko su oni to divno odradili što se mene tiče. Mene zanima, zašto birate, mislim, većina vaših pesama je obrada Saše Kovačevića, zbog čega? Pa, zbog toga, zato što mnogi mi kažu da imam sličan glas kao Saša Kovačević i ja sam to isto video da nekako... No, lepo zvuči kad pevam njegove pesme, bolje nego neke druge, na primjer. I zato što je, rekao sam već, da su njegove pesme sve svirane, ništa nije elektronski pravljeno. Pa eto, možda zbog toga, eto, njegove pesme. Mm-hmm. Najviše snimamo njegove pesme. Lepo. Znači ideš kao onome što ti leži, što misliš da najviše... Da, i mladi ga dosta vole, pa tako, eto, odlučili smo se da, eto, ne znam, najviše snimamo njegove pesme. Njegove zvuče prirodnije dosta, zato što je svirano, sve su živi instrumenti svirani. I onda... Bar meni to mnogo lepše zvuči nego elektronski neki zvuk, nešto i... I lakše ti bude samim tim da odsviraš, da lakše, da naravno, bude mnogo lakše da se odsvira, pošto u takvim pesmama uvek ima gitare, uvek ima gitare i onda je lakše, ja se trudim da čujem samo gitaru iza i tako pokušam da skinem pesmu. Znači ti radiš po sluhu? S jedne strane? Da, uglavnom neko po sluhu, ako baš... negde zapne, ukucam na internetu, uglavnom ima to po internetu. Snalazimo se na različite načine. Da. To je bitno, to je Sin bitno. Sin ne bira sredstvo. Jeste, jedna baš lepa poslica. Koliko težite, pričamo non stop o toj nekoj, pošto ste još u usponu, koliko težite ka toj nekoj popularnosti i koliko vam je bitno da jednog dana stanete na neku veću scenu i opevate neku svoju pesmu? Ili imate koncert gde ćete pevati većinom vaše pesme? Pa svaki pevač bi volio da peva pred mnogo ljudi na nekom koncertu i svakom prija, da kažem, popularnost i to je vezano za naš posao, tako da bi naravno volio, ja sam još kao mali imao neki mali plastični mikrofon i pevao sam ispred ogledala i zamišljao sam tu neku scenu, ne znam, mnogo ljudi na toj koji me gleda i moram reći da to i dan danas. Da radiš. Sad ćeš ispred ogledala pa se...
pogledaš kako izgleda. Da, kako bi izgledao na sceni, da nekad zažmurim i zamišljam kako bi to bilo da sam ja sad, ne znam, na Euroviziji ili tako nešto, kako bi to izgledalo, kako bi to zvučalo. Imam i ja mikrofon isto i pevam ispred ogledala, ali ne želim to samo da... Da to ostane to ispred ogledala. Kako reaguje s obzirom, eto, da vi snimate u kući? Se desilo nekada možda da komšije imaju neke zamerke na vaš rad? Pa boge mi imaju. Obično se žale na bas. Stvarno. Ne znam, da, pošto ja znam, pošto volim tako malo glasnije da puštim muziku i onda kad se udari taj bas, trese mi se, vrata mi se gore tresu, ono staklo iznad vrata, tako da se komšije žali zbog toga. Komšije će da mi bio zbog preglasnog rock'n'rolla, je li to kod vas tako pokazivaš? Dobro, a koliko vam, jel, šta radite, jel prestanete da... Da svirate, izvinite im se, kako to... Pa samo stišamo muziku i ne znam. Znači, ne dotiče vas to toliko? Pa, u suštini dotiče nas, ali ne sad toliko da mi prestanemo da snimamo ili ne znam. Jednostavno, pokušamo da se uskladimo sa njima, da ne snimamo u kasnim satima ili tako dalje. Ja nemam neke prevelike probleme s komšijama. Zamerke, zato što ne snimamo kod tebe kući ili kod dobro. Da, jasno, ali ja kući, pošto isto po cijel dan sviram. Znaju komšije da sviram i dobro ti ono, ovako lepo sviraš ovo ono, ali uglavnom nemaju zamjerke, ni ja ne sviram sad ne znam nekoliko kasno, ali da. Ako se nekad zanesem, moji me opomenu, kao ajde smiri se, dosta je pola bilo. Jedan je, na primjer. Kao... Da. Još na mom spratu ima dosta muzičara, tako da oni ispod i oni iznad. Pa lepo. Jel biste nekada ste razmišljali o tome da imate neki svoj prostor za vežbanje, da kažem neki studio, jel vam je to bio možda neki cilj da uradite nešto tako, jeste? Koliko da, je to bitno, koliki je, eto sad s neke tehničke strane da vas pitam, kolika je razlika u kvalitetu kada se snima, na primjer, u studiju, napolju, u kući ili... Pa znate kako, u suštini, što se tiče naših kavera, nije neka velika razlika, ali... Bitno je tu više kako ste odradili miks neke pesme. Nije toliko, naravno da je bitno, nije toliko bitno da li je mikrofon, ne znam, košta 500 euro ili košta 5000 evra. Da. To me stalno pitaju na Facebooku koji mikrofon imaš, šta imaš od opreme. Ja ću ti im objasnim da jednostavno oprema nije toliko presudna što se tiče tog snimanja. Naravno sam zamišljio da imam svoj studio, idem ka tome da od svoje sobe napravim neki manji studio. Da. To je baš lepo. Da. Je lepo. Zajedno smo isto planirali da napravimo negde studio kod mene u garaži, u šutiju, tako neke ideje smo imali. Čak smo imali neke projekte si ti pravio. Da, ja sam to crtao sve, ono, baš sam se primio na to, ono, crtam to po 2-3 sata, crtam i onda šaljem, ali mislim, znam ja da nema ništa od toga. Da, ali treba imati neku ideju. Imamo želju da napravimo neki naš studio, i studio i naš prostor kao nešto, da možemo mi to da se nađemo, da bude naše. U suštini najbitnije... Sa akcentom na muziku, naravno. Nešto preko, u suštini najbitnije je ta gluva soba zbog komšija. I to. Da, zato što je to jedna od najbitnijih stvari da, ne znam, kad ja pevam da ne odjekuje po zidu, ima to što pevam zbog kvaliteta snimke i tako dalje, ali snalazimo se tako da ide, to zvuči super. Ja vam želim svu sreću u daljoj karijeri. Hvala. Mnogo mi je drago što ste danas bili moji gosti, što ste došli ovde, popričali sa mnom. Nadam se da ću uskoro moći da prisustvujem nekom vašem nastupu. Mi se nadamo. Da ću možda biti na promociji neke vaše pesme, nešto, ja bih iskreno volela. Dragi gledoci, došli smo do kraja još jedne emisije. Kraj nedelje, petak je. Ja vam savjetujem da ako ne izlazite večeras, da ostanete uz program kanala Duga Plus i Duga Live. Biće mnogo zanimljivih emisija. Puštit će se razne pesme, za sam kraj emisije ide još jedan cover, pošto su malo pre moji dragi gosti rekli da jako vole Sašu Kovaščevića, da im je to, da kažem, neki uzor. Tako da, eto, na samom kraju ove emisije idem cover pesme Gde smo moja ljubavi. Ja vas pozdravljam, uživajte.